Welcome stream, sir. Good game, sir. Da, to je mogo, to je mogo, to je mogo, da, to je mogo, to je mogo. Da, šta ima to cokova, veliko pivo za inače. Čekaj, stani polako. Welcome stream, sir. Good game, sir. E4 u tikvu smo se složili, E5 u tikvu. Čekaj, stani. Odavno nismo igrali španku. Može španka jedna. Ajmo za inače. Sunce ti poljevim. Kako bi još ide španski gambit? Nisam igrao mnogo dugo, zaboravio sam neke pozicije. Znači, svako nije, ali da, svakako nije dobijena ni good game. Kaže baba da nisu za motku izlički protiv, da će ti ona. Dogovoreno. Dogovoreno. Čekaj, stani da se setim kako ide. Čekaj, stani da se setim, sunce ti poljevim kako ide, zaboravio sam. Siniša Petrović je došao kao, zaboravio sam kako ide linija. Znači, španska partija, varijanta, da kažemo, španski gambit. Dobro reče, znači, dobro reče. Čekaj, stani da se prebacim. Čekaj, stani da se setim kako ide linija, sunce ti poljevim. Čekaj, stani da se setim kako bi još ide linija. Dobro, tu ću da pojedim. Pa sve preko tačke E5, tu, tu, tu. Neko te zove, tu, tu, tu. Čekaj, stani, naravno, to smo se složili. Što nisam pojao LF6, Dene? Pa pojedi, Dene, LF6. Sunce ti poljevim, pojedi LF6. Ali nema vezi, ovu ćete voditi na more, tu i tu. Tu, tu, tu. Znači, ideja mi je da Magarinjo ostane protiv njegovog lovca. Ona će bude lepa završnica. Tu, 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 neko te zove, tu, tu, tu. Čekaj, stani. Čekaj, stani, preti H6 da me odvede na more. Čekaj, stani, F4 također preti da me odvede na more. Čekaj, stani, moram ovog Zemljakovića nekako da ga ja čačkam ovde. C4 i C5, nikom ništa. Preti Zemljak tu, naskaka C4 H6. Pojedem, ali ima F4. Nemaš ti tu preti ništa. Čekaj, stani, razvuci pitove. Vuk je došao tamo. Gde si Zemljače? Čekaj, stani, moram da ga malo čačkam, izvini. Čekaj, stani, takni me, takni. Dobro, tu ću da pojedem. Tu ću da pojedem da račistimo gužvu, prijatelj. Prijatelju moj, ili tu? On preti H6 da me odvede na more u sekundi. Čekaj, stani da račistimo gužvu, vidite. Čekaj, stani, prijatelju, samo da račistim gužvu, treba mi za novine, vidite. Novine, novine! Samo prijatelju malo da račistim gužvu, izvini, treba mi za novine, vidite. Pivo! Čekaj, stani, gde je taj konobar, sunce ti poljubim. Konobar, šta pije kafana, ja plaćam za sve. Postao sam neko igrom sudbine. A mnogo njih je reklo, ti si ovakav, ti si onakav, ništa neće bude tebe. Pa to si upravo, vidite. To je ta ljubav fatalna, C4, tu, skloniš se, visi baba, pojedeš tu i kao da se ništa nije desilo. Hajde saznamo tu, sunce ti poljubim, hajde saznamo tu poziciju, LF7, visi baba ovde, ti ćeš tu da pojedeš, a ću ovde da pojedem. Pazi, na D6, ako ostane zver, mogu da te vodim na more 10 dana, pazi. Pazi šta ti neki kaže. Takni me, takni, polako se primakni, nižno dodirni, đavole, izvini, imam pravo da pevam, oprosti, izvini. U srcu mi mesta, za još dva života i ljubavi. Pinđi baci, je došao gal, Shane, 100, 100, 100, hvala, hvala, hvala. Dođi mi, fide, majsto, ore, izvini, imam pravo da pevam. Prijatelju, visi baba ovde, visi baba tu, ako tu, visi tu, u nekim pozicijama. Visi tu takođe. A, LH6? Čekaj, stani da pojedem jedan LH6, gričko i micko. I on ima belog lovca, sve na crno. A smo se tako složili, ako pojedem tu, pojedeš tu. I kad pojedem, nikom ništa. Čekaj, stani, mogu da ubacim LH6. Mogu, prijatelju, ti ćeš tu, opet se vratim, pojedeš i opet isto. Čekaj, stani, pojedi me. Jao, kako se smijem imali na Magarinju? Kad ostane Magarinju na D4, pitaću te. Prijatelju, moji dobri, pitaću te, ako ostane Magarinju na D4, pitaću te. Znači, imaš belo lovca, sve na crno. Čekaj, stani, da prostranjam, jel ti. Izvini, čekaj, stani, da prostranjam, jel ti. Čik, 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 pogodi, opet tu pa tu, jel ti. Čekaj, stani, mogu tu pa tu, izvini, jel ti. Čekaj, stani, mogu tu pa tu, ako pojedeš, pojedem i kad pojedeš, skakaš D4. I joj, lepo je. Vidi ovo što odigra čovek. Prijatelju, tu, ti ćeš tu. Znači, ima i toga. Znači, prijatelju moj, ima i toga, znači. Ako pojedem, nikom ništa ne pustit ću da budu udvojeni, što se kaže. Na tu, tu možda me veže da mi pravi probleme, Zemljak. Težak čovek za saradnju, sunce ti poljevim. Težak čovek za saradnju, jete. Čekaj, stani polako, jete. Ako pojedem, pojedeš ovde. Tu pojedeš, tu imaš tu da me zaziš. A na D4 pojedeš tu. Čekaj, stani, moram ovde, jete. Izvini, čekaj, stani, moram ovde, jete. Sad ću zez D4 i da priđem polako i to je to, jete. Takni me, takni, polako, Lalex je došao kao, gde si Zemljače? Ako pojede, skakaš D4, jete. Giga je došao kao, gde si Giga je, Giga moravac. Čekaj, Zemljače, ti Giga moravac, sunce ti poljubim, jete. Vidi ovo, jete. Čekaj, stani, pojedem jednom, jete. Čekaj, stani, visiš tu u nekim pozicijama. Znači, beli lovac, sve na crno. Crni lovac, sve na belo. Dođi kada je hit. 3, 5, 3, 6. Izvini, prijatelji, pešak manje. Treni za novine. Novine, novine. Prijatelju moj, imaš čistog manje. I ovo, D4. D4 da zapalim tablo sa D4.
D4 kad pojedeš, pojedem i onda visi tu. Aha, samo da pitam babu, prijatelju. Evo, prijatelj moj, samo da pitam babu. Jure, Kraft i Gigi su došli, gdje si zemljač? Ko pojedeš, pojedeš to da jedan visi baba tu, u nekim pozicijama. Da, ti si ženica ta, čak i stani pojedem ovdje jednome. Čak i stani prijatelju ovdje, pojedem, pratim taksi. Opet pratim tu, visiš? Visibaba.com, visi baba tu, u nekim pozicijama. Tako je, prijatelju, visi baba ovdje. Na pet, na topa pet, a četiri, bacila je sve niz reku, joj, dođi kod neki, eto. Neće ti biti neki ništa, veruj mi, eto. Veruj mi, tako mi ludo trebaš, ali reči dve, pusti cecu, bre. Dođi kod neki, eto. Dođi kod neki, a sunce ti poljubim, da vidimo neke pozicije kako igraš. Fide majstore, pretim također topa četiri, visi baba ovde. Pretim i tu, eto. Čekaj, stani, dođi mi fide majstore, joj, što volim ove sa titulom. Čak ti! Ja da vatim pa podešće vapa. Tako je, prijatelju. Čekaj, stani, ovo je Forza Juve. Čekaj, stani, prijatelju moj, ovo je Forza Juve. Ajde, A5, zabodi A5, molim te. Tako je, prijatelju, sad ti igraš. Takni me, takni, polako se primakni, jer Njemce je došao na kanal. Prijatelju, i ovdje visiš, također i ovdje visiš. Dobro, imaš pravo, jete. Čekaj, stani, išo datle, jete. Znaš kako se kaže išo datle, jete. Čekaj, stani, malo ti, malo ja, jedna. Tobre četiri tu pojedem, kad pojedeš tu, pojedem tu. Opet, cung, cvank. Cung-cvang, cung-cvang. Izvini, prijatelju, ne znam kako se ovo zove kod tebe u kraju, kod mene se zove cung-cvang. A, ovdje što visiš nema veze. U, kako ti laptop ovaj. Molim vas, slikajte, ovo treba mi za novine. Slikajte ovu poziciju, sunce li vam poljubim, slikarsko, slikajte ovo. Čekaj, stani, slikaj ovo sunce ti poljubim, slikarsko. Čekaj, stani tu, čekaj, stani, razvuci tu, pitu. A, i F5? F5, če, ne, jedi dene, nemoj da si gladan, o jedi dene, sunce ti poljubim gladno, sad si naša da budeš gladan, jed. Taksi, vodit ću te na more, taksi. Prijatelju, zašto ti igraš ovo dalje, da mi je znati, treba mi za novine, samo četiri više imam, prijatelju. A dobro, šta je to na ovu skupoću, ništa, vrati. Prijatelju, da ti kaže deki kao čovjek čoveku, šta je to na ovu skupoću, četiri više, ništa, jed. Gde sada pišete? Pa gde sada pišeš? Sunce ti poljubim, sad si naša da pišeš je. Sad si naša da pišeš je. Vidi ovo je. Ovo se još igra, sunce ti poljubim je. Ovo se još igra. Gde? Gde će sunce ti poljubim? Čekaj, stani. A ovde ili ovde? Ajde ovde. Gde? A taksista niko ništa. Taksi? Gde sada pišeš je? Pa gde sada pišeš? Dvojni udar, prijatelju. Good game, sir.